Poštovani gledalci, dobar dan. Naravno, dobrodošli u još jednu emisiju Kota 17 na vašem omiljenom kanalu Helmcast. Ja sam izuzetno raspoložen zato što imam gosta koga sam hteo već jedno 10 dana da konačno dovedem, u stvari, već 10 dana razmišljam kako bi to bilo super da dovedem upravo današnju našu gošću, zato što znam gde je bila prošlih 10 dana. I uspeo sam. A naš gost danas je gospođa Vesna Pešić. Vesna, dobrodošla. Bolje te našla, Vuče. Ja sam vas odmah našao telefonom čim ste se vratili sa svog puta, reći ću sa kog puta. Mm-hmm. Ali, Vesna, molim vas, evo, bit ću slobodan da pre nego što vam uputim prvo pitanje. Pročitam samo jedan mali uvod iz nove knjige, koja je upravo izašla u izdanju, u vašem izdanju, ovo je inače projekat Vesne Pešić, i ovaj uvod će i gledalcima, a čini mi se i vama, biti šlagvort da nastavimo celu priču. Slažem se. Može, ok. Činjenica je da se na današnjem albanskom prostoru nalaze najstariji srpski toponimi, koji ne postoje na današnjem srpskom, a neki od njih ni na ukupnom slovenskom prostoru. Prisustvo najstarijih srpskih geografskih imena u današnjoj Albaniji ima svoju istorijsku pozadinu i priču, jer je ovaj prostor bio sastavni deo prve i najstarije Ilirije, čiji je glavni grad bio Skadar. Srpska geografska imena u Albaniji dodatni su izvor saznanja o prošlosti i sudbini srpskog naroda, jer imena naseljima, rekama i planinama nisu davali vladari, već narod koji je tu živeo. Srbi su u njima ostavili svoje tragove koji su preživeli do danas. Neka ostanu popisana ova geografska imena kao dokaz da je današnja Albanija bila stara, možda i najstarija srpska zemlja. Eto, vidi. Vesna, izvolite. Vidi, sad si upravo pročitao, dakle, poleđinu knjige Srpski tragovi u Albaniji, knjige koja je pre sat vremena stigla iz štamparije i ti si srećni dobitnik prvog primerka. Zapravo, ovo je knjiga koja je bila moja inspiracija da preduzmem, ja i jedna ekipa ljudi, da preduzmemo put u Albaniju pre jedno desetak dana i vratili smo se pre neki dan. Inače, moram da kažem da ovo što si upravo pročitao, na neki način, veoma sažet, naravno, govori o tome šta će čitalac naći u ovoj knjizi kada počne da traga za srpskim korenima i srpskim tragovima, rasutim po vascelej zemlji današnjoj Albaniji. Ovu knjigu napisali su istoričar Aleksandar Senja Parpura sa jednim veoma opsežnim uvodnim delom koji se tiče istoriografije, a potom je kao jedan kuriozitet u našem izdavaštvu i uopšte kao jedan kuriozitet u našoj nauci, profesorka Slovenka Marić preduzela da uradi etimologiju, kompletnu etimologiju srpskih naziva, dakle mesta, reka, sela, planina, zaseoka, brda i tako dalje, sve to što ima srpsku pozadinu, odnosno srpski koren. Čime je ova knjiga kao jedno kapitalno delo, vidiš da je ona i ovako ubitačno oružje, ako neko gađaš možeš i da ga povrediš. Vesna, ja jedva čekam da počnem da je čitam, vidi. Evo sad ću da kažem pred svima, koliko nas ljudi gleda, hvala ti na ovom prvom primjerku, jer znam da je knjiga stigla 20 minuta pre nego što se ti pojavila u studiju. Tako je. Vidi, dakle, knjiga je apsolutni, rekla sam, kuriozitet u našoj nauci. Pre svega, jer nikada niko nije preduzeo ovakav poduhvat, ovako kompleksan poduhvat da uradi etimologiju svih naziva na prostoru Albanije, a koja imaju srpsko poreklo. Dakle, ovim poduhvatom mi na jedan naučan način dokazujemo da je prostor današnje Albanije
bio naseljen Srbima u drevnosti i da je to ostalo do dana današnjeg zabeleženo, makoliko oni poarbanašivali ta imena, makoliko ih oni menjali i tako dalje, danas u njihovom korenu stoji srpski koren. Jer sva ova imena koja su popisana u ovoj knjizi na albanskom jeziku ne znače ništa, ali na srpskom jeziku znače sve. Dakle, evo, dala sam ti uvodnu priču koja je zapravo bila moja inspiracija da se ode u Albaniju. I sad, kao možda najbolju ilustraciju ovoga što sam ti upravo rekla i ove knjige koju smatram da apsolutno mora biti u svakoj biblioteci na teritoriji Srbije i šire, da mora da bude sastavni deo kućnih biblioteka i tako dalje, da se konačno i naši mlađi naraštaji obaveste o tome gde su sve Srbi u drevnosti bili i da ne žive u lažnoj istoriji. I kao jednu ilustraciju, evo da ti kažem, neka mesta koja sam ja lično posetila, ja sam bila u Skadru, bila sam u Tirani, bila sam u Elbasanu, bila sam u Kroj i bila sam u Draču. Znači, četiri grada koja sam posetila i ovde upravo za te sve gradove imam jedan popis tih toponima. Da ti pročitam ovo, biće zanimljivo za naše slušalce da čuju kako to zvuči srpski. Pazi ovo, Breg. Dobreš, dom je. Lane, selba, selište. Šara, vila, golem. Žabijak, karpen. Milota, pećina, rogožina. Spilje, helm. Pazi ovo, to je vaša televizija. Helm, četa. Gledaj, ovo je okrug Tirana, na primjer. Šta je sve u okrugu Tirane? Gle ovo, okrug Drač. Borak, Borča, Đurica, Karpen, Krtuša, Rada, Rubjak, Straža, Šijak, Zagradište, Derven, Miloska, Murčina. Gle ovo, oblast Kukeš. Bara, Bela, Bistrica, Borje, Breg, Vila, Vrbnička dolina, Galica, Gostilj, Dom, Drin, Zapad. Mislim, čoveče, nisam, ne mogu sve da ti čitam. Beskreni su spiskovi. Gle samo oblast Skadar. Tu ima 97. U oblasti Skadar 97 srpskih toponima. Boga. Da. Bogić. Bratoš. Brod. Budište. Veliki. Vraka. Vrmoša. Gora. Grad. Gradec. Gradište. Gruda. Hoćeš još da ti čitam? Vesta, beskrajno. Izvini, ja sam vidjet i kažem, posao formalan, ostaćemo na vi, ali samo hoću ovu... Možemo i na ti, zašto da ne? Pa bih na vi, onda će mi ući naviku, pa ću onda sve da jelim na ti, a bolje mi je da ipak budem sa svima na vi. Evo, vidiš, Vesna, neverovatno. Ove stvari koje si mi ti malo i pokazala pre emisije i ove koje si upravo sada čitala, u stvari nesumnjivo pokazuju da neko ne misli da sada ja vas hvalim i vašu izdavačku kuću, ali ova knjiga je doslovce bomba. Da, da. Jer ovo niko nikad ništa slično ni izdao, sem, izvinjam se, one vaše iz 2007. koju sam pročitao, tu mi je negde... Pokazat ćemo je posle. Stavio, o Ilirima. Ali ovo je prosto nešto nevjerovatno. Ja sam uspeo nešto malo da vidim, ovo će ljudi koje i delimično interesuje istorija ili politika, ovo čitati u jednom dahu. Tačno. Vidi, sad kad si rekao bomba, ta bomba, to je trebalo da bude državni projekat. Time je trebala da se bavi merodavna institucija u državi Srbiji. To je njen posao, razumeš? Znači, a ne da se skupi troje, četvoro ljudi
i da onda dođu na ideju i da onda godinu, dve rade na tim popisima, na iščitavanjima svih karata i da se onda prione uz tu etimologiju. Dakle, to je trebao da bude državni projekat, jer sada u ovim vremenima nikad značajnije nije bilo nego da mi pokažemo i dokažemo prvo nama samima, prvo mi ne znamo, mi smo neznalice, a onda i vas celom svetu, pa dobro, gospodo drugovi, gde su sve Srbi bili? A da ne govorimo o Kosovu, to je posebna priča. Hoću da ti kažem ovakve stvari. Ja nisam prvi put se susrela sa takvim projektima da uradimo nešto što je trebalo da uradi država. Što je trebalo da urade čitavi instituti, akademija, nauka i tako dalje i tako dalje. Još ne znam šta ti ljudi rade. Šta ti ljudi rade? Meni je, evo sad vesa sramota kada vas slušam, jer u stvari kada izađe jedno ovako istorijsko delo i jedan istorijski dokument jako bitan za našu istoriju, pun apsolutno istinitih i dokazanih činjenica, i tek onda shvatimo količinu inertnosti svih srpskih institucija do danas, koje kao da su se trudile upravo suprotno. Da ne dođe do ovakvih knjiga i da mi sami, ajde Albanci ko Albanci, da mi sami ne znamo šta nam je u stvari istorija. Tako je. Zašto smo mi ovakvi kakvi smo. Tačno. I kakvi još sve možemo da budemo i šta smo bili i tako dalje. To je bruka i sramota. Nepojmljiva. Vidi, ja uvek kažem, ne poznavati istoriju sopstvenog naroda, to je isto kao da ne znaš ko ti je bio otac i majka, ko su ti bili baba i deda, ko su ti bili pradeda, prababa i neka šira dalja porodica. Pa to je to. Dakle, oni koji ne poznaje svoju prošlost, ne može da se odredi, ne može da stekne uvid u sopstveni identitet. A narodi koji zaborave, koji nemaju sećanje, dakle, takvi narodi su osuđeni na nestajanje. I velika je odgovornost na našim institucijama, to si dobro rekao, na našim javnim radnicima i na istoričarima. Ali doći ćemo do toga. Hoće ti pričam kako je bilo u Albaniji? Apsolutno. Evo, sad sam htio da te pitam, pošto ja gledao neke videozapise, koji su bili izuzetno zabavni, ali nisu to bili videozapisi koje ti obično staviš, pa recimo napraviš neki mali videoklip sa nekim svojim prijateljima i onda se, kao recimo i sa mnom između ostalog... Ne, i ti onda... ja samo pevamo, a to je protiv ja korone, to je protiv korone. Tako je, ali je to onako zabavno, optimistično je. E, ovde si ti ipak sada pravila neke videozapise koji na prvu loptu budu interesantni, jer recimo snimiš onog nekog Albanca koji gusla, nije gusla, šta je nešto svirao, da, i sad imu kao dobro, ajde, sviraj ti tamo, nastavi, a onda ispričaš... A ja idem da pričam sa mojim rođakom Skenderbegom, odnosno Đurađom Kastriotom. Odnosno, jeste, a ti ideš da pričaš sa Đurađom Kastriotom i onda objasniš sve šta i kako. I to mi se mnogo svidio, mislim, bila bi odlična turistički vodič. Da. Ali naravno, zanima me šta god hoćeš da ispričaš nama i gledaocima sada što si doživjela u Albaniji bez daljnjeg. Vidi, za početak htela bih da, da ti kažem nešto što sam i ja sama otkrila po prvi put na ovom putu u Albaniji, a to je da ne treba da nasedamo na uvrežena neka mišljenja, prezentacije, insinuacije i tako dalje. Ono sve što smo mi do sada mogli da, ne znam, pročitamo, čujemo i tako dalje o Albaniji je dosta u neskladu sa onim kako doista tamo stvari stoje. Dakle, Albanija, ja sam videla da je to jedna vrlo izgrađena zemlja sada, barem ono što sam ja posetila. Znaš, govorimo o ova četiri grada i o... tim među prostorima između ova četiri grada. Dakle, ja sam videla to jedna vrlo izgrađena zemlja gde žive vrlo prijatni ljudi sa kojima mi, koji smo se veoma ponosno deklarisali odmah u startu kao Srbi, i bili smo veoma dobro došli tamo. Dakle, sve te priče, neka mračnjaštva iz nekih mračnih perioda i komunističkih, Envera Hođe i kasnijih i tako, Salija Beriša i svih ostalih, sada su nešto potpuno drugo.
I doista mislim da ljudi ne treba da nasedaju na sve te ove razno razne propagandne priče, nego da treba jednostavno, ako žele, da se uvere na licu mesta i svojim sobstvenim iskustvom. Dakle, moje iskustvo je da je Albanija jedna vrlo interesantna zemlja, da je Albanija, da u Albaniji živi jedan nama veoma naklonjen, prijatan svet koji je bio veoma oduševljen kada sam ja rekla da smo mi Srbi i tako dalje. Čak vidi, pravila sam neke eksperimente. Pazi, u Tirani, na primjeru, na najvećem trgu u Tirani, gde dominira ovako jedna ogromna, kolosalna statua ovoga Skenderbega, jel tako, koji je srpski plemić bio, ali su ga Albanci usvojili za svog nacionalnog heroja. I ja sam tako pitala slučajne prolaznike Skenderbegu, da li vi znate kog porekla je bio Skenderbeg? Govorili su, pa albanskog. Ja sam rekla, ne, on je bio srpski plemić iz plemena Kastriota i tako dalje i tako dalje. Dakle, hoću da kažem kako da... Kako su reagovali ljudi? Ne, potpuno prirokej, nikakvih tu problema nije bilo. Čak su bili na neki način, rekla bih i mnogi od njih koji nisu znali, dakle, prijatno iznenađeni, nije tu bilo nikakvih polemika, niti, ne li Bože, ne znam čega, a pogotovo polemika sa nama, ne može biti, jel tako, kad mi znamo istinu. Ali šta ti to govori? To ti govori da su i oni, dakle, i Albanci su takođe na neki način žrtve jedne falsifikovane, prećutane, pogrešno interpretirane sopstvene istorije. Dakle, ja ne znam šta je tu loše da oni, na primer, znaju u svojim udžbenicima i tako dalje, da je tu nekada bila u srednjem veku pogotovo srpska zemlja, srpski plemići su vladali čitavom teritorijom Albanije i tako dalje. Šta je to loše da znaju, a ne da se upinju i da na nekim potpunom ne naučnim, nego ideološkim stavovima guraju tu tezu o Albancima, o samima sebi kao potomcima Ilira, što nema nikakve veze s Moskvom. Tako. Tako da na neki način i oni su, hoću da kažem, žrtve tog jednog sistema političkog, ideološkog, jer je sve veći broj albanskih autora koji pišu o tome, koji dakle obmanjuju sopstveni narod sa nekim stvarima koje apsolutno u historiografiji niti njihovoj, niti svetskoj ne piju vodu. Nigde ne stoje. Dakle, treba otvoreno reći, Albanija je inače jedna zemlja koja nema istorijski kontinuitet u svojoj državnosti. Ona postoji država tek u 20. veku. Znači, početkom 20. veka, tamo neke 912. ili 14. sad ne znam tačno, nije važno. Dakle, ona odlukom velikih sila, njihovim interesima i tako dalje, postaje država. Prvi put stiče državnost. Sve pre toga je jedan galimatijas veoma raznoraznih i raznorodnih takođe naroda koji su tu prolazili, dolazili, dok u srednjem veku nije bilo, jel tako, zabeleženo i dokumentovano. Gledaj ovde, imam jedan spisak, sam ti kažem, pazi ovde, gledaj naši plemići koji su, naše vladarske kuće koje su na čitavoj teritoriji bile, Hrebeljanovići, Altomanovići, Brankovići, Dejanovići, Mrnjavčevići, Vojinovići, Preljubovići, to je čitava teritorija Albanije, dakle od severa do juga, bila pokrivena srpskim vladarima i srpskim plemićima koji su bili tamo, boravili i ostavili na kraju krajeva sve ove zapise koje oni koji budu ovu knjigu čitali mogu da nađu. I dan danas ti toponimi u Albaniji postoje. I to je suština te priče. Suština te priče je da svako ko odrasta, školuje se, vaspitava se,
stiče svoja prva znanja i uvide o sopstvenoj prošlosti, o istoriji svoga naroda, naroda kome pripada, ako stiče iz pogrešnih izvora, ako stiče iz kreirane istorije, dakle, proizvodi određenu vrstu šizofrenije u takvom narodu. Smisliti sad jedan narod koji sebe upinje da proglasi naslednicima, potomcima Ilira. Pa Iliri su u svoje doba bili, i to zasniva na nekoliko hipoteza koje nikako ne piju vodu. Zamisli koja je njihova jedna od hipoteza na kojima oni zasnivaju čitavu tu svoju teoriju. Kaže, pa oni naseljavaju oblasti gde se govori o ilirski jezik. Sami si to. Izvini što sam se... Sami si to. Da, pa zna. Pa čekaj. Izvini, dok si pričala, gledalci nisu videli, ja sam samo malo ovaj pročačka ovde. To je Albanci lažni Iliri, tva knjiga koju sam ja pročitao 2007. Tad se prvi put i upoznao sa izdavačkom kućom Pešić, evo pokazat ću gledalcima. Knjiga je fenomenalna. Znači, znači, krenete da je čitate i ako vas iole zanima istorija, nećete piti, jesti i spavati dok je ne budete do kraja pročitali, pošto je knjiga fantastična. Albanci suštinski kao narod maltene ne postoje. Čekaj, daj mi tu knjigu, mislim, da ti kažem, vidi, sad pošto si je pomenuo. Vesel, imate dakle, ovo što je ovaj novi neki oštampani, ovo iz 2007. Da, ovo iz 2007. Pa vidi si malo i požutela. Papir je već požutela. Da, da. Ali još uvek mirišan, obožavam miris ovaj stare knjiga. Vidi, ovo je bio projekat koji sam ja, zahvaljujući divnom profesoru, našem filozofu, akademiku, Mihajlu Markoviću, uspela da proguram i da ovo bude jedan simpozijum koji je održan u Akademiji nauka. Zamisli, molim te, Akademiji nauka. Što je danas apsolutno nemoguće? Pa danas je verovatno nemoguće, ali i pre i posle, mislim sve do sada i danas, to je nemoguće. Ali to je bilo jako, jako bitno da se o tome makar na jedan dan trajanja tog simpozijuma progovori. I ovde su ljudi, veoma relevantni istoričari, naši lingvisti, genetičari, dali svoje referate koji potpuno pobijaju tu tezu o Albancima kao Ilirima. Zato smo mi i nazvali, ja sam je krstila, vidiš, kao Albanci lažni Iliri. Dakle, ovo je jedna izvanredna studija, da kažem, više autora, ima ih desetak, i to je bilo 2007. godine. Pre toga i posle toga, ja ne znam, može Akademija nauka nešto još uradila, nemam pojma. Ali u svakom slučaju vidi da se nadovežem na ovu priču. Dakle, rekla sam ti da oni zasnivaju uopšte svoje teze na nekim neverovatnim... To je kao kad bi sad ti stavio, znaš, ono, neki papir pa na to pokušao da staviš ovu čašu. Znači, to pada, to ne može da stoji uopšte. Ali je, bez obzira, i kao takva, vidi sad ovo, ali je i kao takva jedna neodrživa stvar, to ušlo u zvanične udžbenike. I zamisli ti da mi sada, našu decu, u školama, ja razumijem što su oni ovaj upinju i što su se upinjali sve vreme. Oni pokazuju i dokazuju i upinju se da naprave neki svoj identitet. Ali zašto mi našu decu, srpsku, učimo u školi, u šestom razredu osnovne škole, kad otvoriš udžbenik iz istorije, ti čitaš, naši istoričari pišu, Albanci su potomci Ilira. Pa čekaj, molim. Pa to je smešno. Dakle, ta teza o ilirskom poreklu Albanaca, to ni po jednom osnovu ne pije vodu. Dakle, Albanci tako kako su dobili državu u 20. veku, tako su dobili i naciju od mnoštva plemena koja su obitavala na tom prostoru. I niko ne spori da su to albanska plemena, jel tako, pod nekim zajedničkim nazivom, ali dovedena sa raznih meridijana i raznih krajeva Evrope, Kavkaza, Italije, oboda Afrike i tako dalje i tako dalje. Nemaju prosto veze sa Ilirima. Sad, šta je meni bilo,
meni je sve vreme fascinantno. Kako se i ljudi u Srbiji pecaju, pa imaju nešto protiv Albanaca. U stvari su Albanci ista vrsta žrtve kao i mi Srbi. Upravo sam ti to rekla. I ti si to vrlo lepo definisali. Sad tu nema mesta mržnji. Ne moramo mi zbog toga da mrzimo Albance. Na kraju krajeva, evo, bilo je tu još nekih lepih tvojih dogodovština u Albaniji gde si ti nailazila na fantastično razumevanje ljudi. Čak što ljudi su bili oduševljeni kad si čuli da si Srpkinja. Tako je. I sada, međutim, šta je poenta? Ovu istinu treba izneti na videlo i treba postaviti zdrave osnove i temelje da se zna šta i kako, a ne da smo mi sada istorijski svedoci u ovom trenutku istorijskom potpuno retardiranog fabrikovanja istorije. Jer samo toponim. Da, čemu pričam? Da. Evo, čekaj. Niko nam do sad nije bio emisiji da nam to pročita, da kaže. Pa čekaj da ti kažem, kad nestanu svi materijalni dokazi, o prisustvu Albanaca nema nikakvih pisanih dokaza, nema nikakvih materijalnih dokaza, mislim, u nekoj drevnosti. Jer jednostavno, ljudi se nisu bavili pisanjem, pa ljudi su bili stočari. Jel tako? Do 20. veka, do 19. veka nema 50 pismenih ljudi tamo. Razumeš? Ja ti ne pričam ovo na pamet, to su fakti. Dakle, drugo, da su oni bili potomci Ilira, da su oni bili i Iliri. Pa čekaj, oni su živjeli između dve kolevke današnje civilizacije, a to su Grčka i to je Rim. Pa čekaj, oni bi ostavili neke dokaze o svom postojanju, jel tako? Oni ništa nisu ostavili. Oni ništa. Znači, njihova je... Nisu ostavili, nego ih nema. Njihova je istorija napisana naknadno. Njihova je istorija pisana onog trenutka kada je Austrija rešila da od njih napravi naciju i da od njih napravi državu. Njima je jezik takođe napravljen od uticaja romanskog, grčkog, turskog, srpskog i tako. Znači, tu nema nikakvih osnova da se govori o nekim naslednicima Ilira. Apsolutno ništa ne stoji. Sama sam ti sada rekla, evo, samo srednjevekovni period koliko je bio pokriven srpskim plemićima, pa i sam Skenderbeg, je li tako, koji je bio srpskog porekla. Ali to ne znači da ja u Albaniji nisam srela fenomenalne ljude. Da Albanci kao narod nisu, barem ono što sam ja videla, uvek se ograđujem, znaš, ja ne znam, verovatno postoje neke ekstremističke grupacije i tako dalje, ovi koji guraju ove da pišu, ove budalaštine i tako. Znači, ja nisam srela i nisam imala ni jedan neprijatan doživljaj, ni jedan događaj se nije desio koji bi na bilo koji način sugerisao da mi sad, zato što smo iz Srbije, tu nismo dobro došli. Znači, to je sve bilo jako, jako, kažem ti, veoma prijatno za mene, veoma veliko jedno otkriće, jer sam ranije ipak imala, moram da priznam, neke određene, onako, ne predrasude, ali neka mišljenja sam zapamtila. I onda sam se vrlo prijatno iznenadila, tako da je čitav taj put zapravo prošao u jednoj, mi smo za Uskrs bili tamo u Srpskoj crkvi pravoslavnoj, na primjer, u pravoslavnoj crkvi u Skadru, u sred Skadra, bili smo na Uskrs tamo i ja sam tamo upoznala našeg sveštenika, otca Nikolu Petanija, koji je tamo imao liturgiju, pa smo napravili jedan opsežan intervju sa njim, on je rekao kako u tu crkvu, to je pravoslavna crkva, i za Grke, i za eventualne Ruse, Srbe, naravno, i to, sve pravoslavne veroispovesti, dakle, mogu da dođu u tu crkvu, koja se nalazi u centru Skadra. U selu Vraka, pored Skadra, postoji baš Srpska pravoslavna crkva, i tamo smo bili, videli smo i to i tako. Ima fantastična, novo izgrađena pravoslavna crkva takođe i u centru Tirane sa nekim fantastičnim mozaicima. Isto nam je sveštenik tamo pričao o njenoj izgradnji i tako dalje. Tako da, hoću ti kažem, sve to što se dešava, naime,
bez dobrog poznavanja prošlosti i istorije može da bude podložno samo političkim marifetlucima i manipulacijama. I onaj narod koji dobro poznaje šta se dogodilo, kako je to istinu bilo, on ne može da naseda i ne može da bude izmanipulisan od razno raznih, nije od jednih, nije od drugih, nije od trećih. Tako da bih ja, recimo, državnim institucijama, vlastima, vidi, i prošlim, i sadašnjim, i budućim, nije bitno ko je na vlasti, pa to je nacionalni srpski interes. Znati svoju prošlost, ali ne onako kako su nam interpretirali oni koji danas zauzimaju vodeće mesta na katedrama Beogradskog univerziteta. Oni od profesora koji su autošovinisti, koji su izrodi srpskog naroda, koji idu na ruku separatističkim težnjama, jel da se razumemo, cela ova priča ima i svoju pozadinu. Mi se već 30 godina, je li tako, veoma aktivno, borimo za središte srpske države koje se zove Kosovo i Metohija. Po čemu pričamo? O čemu pričamo? Dakle, potrebno je da se urade napori, da se pre svega, po mom mišljenju, vidi, po mom mišljenju, treba odstraniti ove izrode sa fakulteta, treba odstraniti ove raznorazne napise po udžbenicima koji truju našu mladu generaciju, našu omladinu, našu decu, koje odrastaju sa stalnim nekim kompleksima. Natura im se kompleks da su došli u nekom 7. veku. Pa pitate, pa odakle su došli? Pa došli su tamo iz nekih močvara prikarpatskih i tako dalje. A mi smo od uvek tu, mi smo autohton narod. Mi smo autohton narod. I sva dosadašnja sprovedena istraživanja i dokazivanja idu upravo u prilog tome. I sad reći ću ti ono što je neverovatan paradoks. Ja pričam sa mnogim ljudima. Ljudi kažu, pa dobro, zašto nikada neka zvanična istorija, zvanični istoričari, nisu pristali na dijalog sa ovima drugima, jel tako, koji imaju brdo, imaju planinu dokaz. Pa ja kažem upravo zato. Upravo zato. Oni se drže jednog, dva dokumenta neka, koji su laki da se pobiju i zato nikada neće da izađu na crtu i da se suoče sa najnovim naučnim istraživanjima, nego večito imamo jednu šizofrenu situaciju da oni, evo, video si i sam, da oni truju našu omladinu i dan danas. U 21. veku se to dešava. U 21. veku. To bi svakako trebala bude jedna od primarnih stvari bilo koje nove vlasti, pošto moje mišljenje, u stvari čak sam ubeđen u to, je da Vučić neće ništa uraditi na tome da se revizionistička istorija, koja je već onako prilično dominira i na našim univerzitetima i u stvari u svim obrazovnim institucijama, i u srednjoj školi i u osnovnoj školi, se prosto zabrani, jer mi smo stalno svedoci revizionističke istorije. Naša deca, kad je u pitanju srpski narod, uče istoriju koja je fabrikovana, kraj priče. Katastrofalni pad na ispitu ove sadašnje vlasti, koja je imala već 8 godina vremena da se s time izbori na kraj, a suštinski bi s time mogla se izbori na kraj za 2 meseca. Ali ajde, doći će valjda neka druga vlast, pa ćemo moći decu da učimo onoj pravoj istoriji. Vidi, ali da, ajde. I još sam nešto te da kažem. I naravno, mi sad možemo da imamo do Kulina Bana. Ko je uopšte postavio te ljude, recimo rektore Beogradskog univerziteta, koji će da pričaju ono što im je rečeno da pričaju? Ko je njih postavio? Pa ih sada toleriše i Tadićeva vlada, i Vučićeva vlada, i Koštuničina vlada ih je tolerisala, nažalost. Da. Oni su se nakotili od 2000-te pa na ovamo. Oni su si pre toga kotili još u Slobino vreme. I u Titovo vreme. I u Titovo vreme. Pa vidi, lupetali su neverovatne gluposti. Vidi, to su sve, ima tu jako puno nepotizma, odmah da ti kažem. Znači, tata je postavio sina,
pa je ujka postavio sestrića, bratanci i tako dalje. Znači, tu ima jako puno nepotizma, dolaženja na te katedre preko tako porodičnih veza. I to je osnovni problem. To je nešto što u nekom civilizovanom zaista društvu ne bi trebalo da postoji. Vidi, mi imamo nekoliko ključnih tačaka koje određuju tu našu dramu u koju smo mi ušli. U dramu, našu srpsku dramu koju živimo danas. Dakle, u dramu kada nam se oduzima teritorija, sa nekim užasnim, užasnim stavovima tih istih ljudi, tamo tih Šiptara koji tamo žive, jel tako? I dramu uopšte koju su proizvele sve ove godine unazad, 30 godina unazad, da ne govorimo o vremenu prethodnom. Dakle, mi tu dramu doživljavamo i živimo zato što nismo osvestili istine o samima sebi. Jedna od tih istina je mi nikada nismo osvestili istinu o genocidu koji smo pretrpeli. Razumeš? Kao što su recimo Jermeni osvestili i svetski učinili da svet prizna da je nad Jermenima 1915. godine Turska izvršila genocid, dakle zločin protiv čovečnosti. Kod nas, Srba, se to još uvek nije desilo. Evo sada, evo gledaj, to je prvi zadatak Srpske akademije. Prvi zadatak. Gledaj, mi smo sada unazad godinu dana stidljivo počeli da govorimo o Jasenovcu. Mi smo stidljivo počeli da snimamo neke filmove i tako dalje. Ali to je malo, ljudi moji. Mi nikada nismo tražili odštetu od države Hrvatske, koja je legitimni naslednik NDH. Je li tako? Nikada nismo tražili ni izvinjenje, ni pokajanje, ni, da ne govorimo, znači nikada, nikada nismo učinili korak ili napor da svet, da Ujedinjene nacije, da odbori za ljudska prava i tako dalje, ko se sve time bavi na svetu, da donesu rezoluciju o tome da je ovde u vreme Drugog svetskog rata u NDH izvršen genocid nad srpskim narodom. Je li tako? Znači, to je jedna užasna stvar koju mi Srbi, kolektivno, kao narod, nismo osvestili. I to je naša drama. Zašto mi tako stiljivo pravimo filmove o tom? Te užase koje su, pazi tamo, znaš, da sad, ja to stalno kao papagaj ponavljam, pa ću da ponovim i kod tebe. Znači, Hrvatska je bila jedina zemlja na svetu koja je imala logore za malu decu. To je jasno. Logore za bebe i decu od bebećeg uzrasta do 15-16 godina, koja su na različite načine bila tamo mučena, zlostavljena i tako dalje. Znači, kako samo ta činjenica? Pod pokroviteljstvom Hitlera. Pod pokroviteljstvom katoličke crkve, Vatikana. Znači, kako je moguće da mi to se stidimo da ispričamo našoj deci? Pa da li je to moguće? Pa da li je to moguće? Pa mi smo krivi ako o tome ne govorimo. Svako od nas, Srba, treba da snosi kolektivnu i pojedinačnu i individualnu, dakle, krivicu, ako ne govori svoje deci, svojim rođacima, svojim prijateljima, da su Srbi doživjeli jedan od najgnusnijih zločina za vreme Drugog svetskog rata, da su doživjeli genocid. Dakle, i to je ta drama. Kao što je drama takođe da mi nikada nismo osvetlili do kraja naše istinsko poreklo, naše dugo trajanje na ovim prostorima. Pa mi ovde po genetičkim analizama trajamo od Lepenskog vira, razumeš? Mi imamo kontinuitet trajanja koji je dug 12.000 godina, nema prekida u civilizacijama, u kulturama i tako da. Znači, to je jedan kontinuitet života na našem području, na obali Dunava. Kao što su na velikim rekama uvek nastajale kroz istoriju velike civilizacije. Znači, hoću ti kažem, to su neki, po mom ličnom mišljenju, neki veoma bitni ugaoni kameni ili temelji na kojima mi treba doista da rasvetlimo tu prošlost
da o tome javno, jasno i glasno govorimo i da prozovemo sve ove izrode, ove autošovinističke profesore, javne radnike, pisce, umetnike i tako dalje, koji sa neskrivenom mržnjom prema sopstvenom rodu i narodu rade, govore i tim svojim govorom i radom deluju na generacije i na vas. A da smo, Vesna, normalna država, ne možemo da budemo nikad kao Rusija, snažni, veliki, uticajni, moćni, ali da smo normalna država u nekom elementarnom pravnom smislu, svi ti ljudi koje vi sada pominjete, koji su svesno mrzitelji, svesno su autošovinisti, svesno pričaju protiv srpskog naroda, a rođeni su ovde i poreklom su Srbi, bi trebali budu proterani. Proterani, znači da postanu persone non grat jednim ukazom. Da li to Putin radi? Radi. Pa zašto to ne bi mogo neko da radi? Ovo je čoveče, ovo je na nivou izdaje. Ti mrziš svoj narod, lupetaš gluposti i tako dalje, i tako dalje. Dobro, da vidi, sad ne ulazimo, da kažem, nego kad god krenemo priču, to je meni se digne pritisak. Ali samo da ti kažem, ja ili ti, mi ne možemo da zabranimo nekome da voli ili da mrzi. Je li tako? Znam, ali može da laže. Ali ne sme javni istup da ima takva osoba i ne sme da sedi na mestu gde podučava generacije. E to, recimo, tu bi trebalo da se izborimo. Znači, Vesna, vi ih ipak ne biste proterali, ali da dobiju otkaz. Ne, vidi, ne, treba da im se zabrani javni rad. Da im se zabrani javni rad. Da im se zabrani javni rad, a ne da se oni šetaju po medijima, čoveče, da oni daju izjave. Da oni šalju druge patriotske nastrojene i profesore i druge na neka besmislena suđenja, da ih optužuju za ovo i za ono. Mi smo došli u potpunu abnormalnost što se toga tiče. Dakle, ovde su neke stvari postavljene potpuno naopako. I ono što je suštinsko, ovde nema dijaloga. Ovde nema dijaloga. Smem samo da te pitam, ja ću se pitati sada nešto što će ovako malo zvučati možda oštro sa moje strane, ali da li misliš da je definitivno došao moment i da živimo u nekoj epohi, sad baš u Srbiji, gde je baš došao trenutak da se ti autošovinisti uhvate za gušu i da se ne puste onako beskompromisno? Baš da, ti koji su... Da. Upravo to mislim i upravo želim da kažem svim ljudima u Srbiji, dakle onima koji imaju zdrav patriotski osjećaj, da im kažem da mi nemamo 100 života, da imamo samo ovaj jedan život, da je ovo naše vreme i da u ovom vremenu moramo da učinimo ono što je naš zadatak. A naš zadatak je da se obračunamo sa mrziteljima sopstvenog roda. To je osnovni zadatak. Jer vidi, znaš koja mi je ideja pala na pamet, koja me zapravo rečenica neprestano proganjala dok sam šetala po ovim albanskim gradovima i tako dalje. I dok sam gledala te srpske tragove, pomislila sam, Bože, gde bi nama Srbima bio kraj da smo mi složni? Znači, to je suština naše priče. Ta nesloga, te podele, te neprestane izdaje, to je ono što nam je lomilo vrat uvek, pa i dan danas. Znači, hoću da kažem da je to naša dužnost, prosto. Ja to osjećam kao dužnost. Kao dužnost. Vesna, samo sam teo da se vratim još jedan put na ovu tvoju posetu Albaniji. Šta me u stvari zanima? Kakav je odnos, to jest kako ti Albanci koji si vidjela u Skadru, u Tirani, kako oni gledaju na Kosovo, to jest na Kosovare? E vidi, zapisala sam jedan albanski izraz ovde, pošto ga nisam zapamtila, sad ću ti reći. Albanci Kosovare zovu maljok. Nešto znači maljok? To znači... u onom pežurativnom smislu seljačina, divljak, primitivac. Znači, oni uopšte nemaju lepo mišljenje o Šiptarima na Kosovu i Metohiji. Oni imaju takav odnos prema njima. Razumeš?
Ne treba zaboraviti da je sam albanski narod dugo vremena živao pod užasnim diktatorskim režimima. Još od onog samoproklamovanog kralja Zogua, pa preko ove Envera Hođe i sve do relativno skoro. Što je bila jedna potpuno autokratska vlast koja je ljude za najsitniji verbalni delikt, ja bih rekla na pomisao neku slalo u zatvore. I mnogo je ljudi tamo stradalo veoma nevinih. Tako da ti ljudi, poučeni tim svojim sopstvenim iskustvom, oni ne mogu biti neko ko bezrazložno nekoga mrzi ili ima nešto protiv. Uvek su postojale, rekla sam ti, ekstremne frakcije, ekstremna udruženja, i kao što je i Prizrenska liga konačno bila. Ali sam narod, ja mislim da je odličan, da je fantastičan. Tu nema nikakvih problema za naš neko međusobno prijateljstvo, razmenu i kulturnu i ekonomsku, kakvu god hoćeš. Dakle, to je moje osnovno mišljenje o albanskom narodu. Ja sam recimo napravila jedan intervju s jednim zanimljivim našim čovekom koji je rođen u Tirani, dakle našeg porekla čovek koji drži jedan restoran u Tirani. Restoran se zove Zdravko. Ali znaš zašto? On je bio veliki fan Zdravka Čolića i čak je Zdravka i dovodio tamo. Da. I sad mi smo tako pričali i on mi je rekao da recimo njegov otac je bio u zatvoru, njegov deda i tako dalje. Znači, sa svaku pomisao neku koja se je bila u neskladu sa režimom, veoma autokratskim, veoma despotskim u vreme Envera Hođe, ljudi su zaglavljivali zatvore. Razumeš? Ali, na primjer, taj fantastični naš čovek, Mileta po imenu, on je neko ko je oduvek znao ko je i znao je kakvi su mu koreni, odakle potiče, on je iz Crne Gore, znači Srbin iz Crne Gore. Znači, oduvek je to znao i mi smo jako dugo razgovarali, napravili smo jedan intervju, mislim da će to biti i na YouTube-u uskoro. I to je, recimo, on je neka paradigma današnjeg Albanca tamo, po mom mišljenju. Baš paradigma, sa najvećom predusretljivošću, usrdnošću. Mi smo svratili u taj njegov restoran, sedeli smo u bašti. Znaš šta mi se najviše dopalo ovo, moram ti kažem da ne zaboravim. Tamo niko ne poštuje mere. Vidi, u Albaniji, možemo malo, ajde to ćemo u dodatku. Moram da ti kažem to. Oću, nego daj. Nema maski, čoveče, nismo nosili maske. Znam, ali ajde da nam ne bi ovu divnu priču koju smo imali do sada, naši vrhovni, ono sve videće oko. Danas ne cenzurišu. Danas ne cenzuriše, pa ćemo to da imamo jedan mali dodatak, to me baš zanima, kad budemo odjavio emisiju, da mogu gledalci da pogledaju na našem sajtu Helmcast. Dobro. Ali vidite, Vesna, šta je sad tu meni interesantno. Da oni u stvari, da mnogi ljudi ne znaju da u stvari Albanci, jeli, i Kosovari su negde nebo i zemlja po tom svom nekom osnovnom senzibilitetu. I da sada zaista većina Albanaca sa pravom ili nepravom definitivno gleda na Kosovare sa nipodaštavanjem. Tako je. To ljudi naši treba da znaju. To naši ljudi treba da znaju, iako su oni braća po plemenu, je li tako? Plemenska braća. Da. Dakle, to je jedan, ja sam se lično u to uverila. E sad, možda sam ja sticajem nekih okolnosti, ne znam, baš nabasavala na takve Albance, ali rekla bih da to i nije tačno, jer... Prošla sam, kažem ti, 4-5 grada i 4-5 gradova sam posetila i razgovarala sa mnogim ljudima, što našim, što Albancima. Znači, svi su imali otprilike sličan stav
I svi su iskazali veoma veliko zadovoljstvo, recimo, zbog ove činjenice što mi sada, a i oni, možemo da putujemo samo sa ličnim kartama. Znaš, nije ti potreban pasoš da odeš u Albaniju i tako dalje. Znači, pokažeš ličnu kartu i ne možeš da plaćaš putarine, na primer. Nema naplate putarina. Ovo je neverovatna vest. Da, znači, da. Znači, mi sad, vidi, a ja kad sam te gledao, rekao, kud je nisam pitao, pa da krenemo svi zajedno na nas šestoro, sedmoro i da napravimo i da Helm Cast napravi tu stvarno reportažu, kako bi bilo to fantastično da recimo sad idemo snimamo s kamerom, imamo novinara nekog i on onda priča na licu mesta o tim toponimima, to je bila fantastična emisija. Tako je, pa dobro, vidi, to nije isključeno, možemo to da uradimo, tim pre što, kažem ti, nigde se ne plaća putarina. Čula sam samo da se, mi smo do duše došli iz Crne Gore, ali smo se vratili preko Makedonije. Ali znači sve vreme na teritoriji Albanije nigde od grada do grada nije bilo plaćanja putarine, iako su im putevi veoma dobri, sasvim pristojni. Kakvi su im putevi recimo odnosno ove koje je Vučić izgradio? Odlični putevi, nema tu mnogo razlike, veruj mi, nema tu mnogo razlike. Znači nismo baš toliki lider u regionu? Ma ne. Mada nećemo sad sami sebi da nećemo da ukopavamo sami sebe. Pa nećemo da ukopavamo sami sebe, nego za te kažem, vidim, opet ja na ti, Vesna, izvini. Čekaj, gledaj, mi smo lideri po sledećim stvarima. Mi smo lideri zato što trajemo ovde 12.000 godina. To sam sada teo da kažem. Mi smo lideri. Pa to je ono što treba da osvestimo u našim glavama, u našim udžbenicima za osnovnu, za srednju školu, sa takvim saznanjima, ne sa kompleksima većitih lutalica, treba da odrastaju naša deca, pa sutra kad dođe neko jači da može da ih otera, da kaže, pa ti si ovde dođeš, ti si ovde došao, šta ćeš ti ovde uopšte? Kao kad na Kosovo odeš, pa ti šiptari kažu, pa ovo je, kaže, moja zemlja, ajde odavde, jel tako? Da li si mi ti rekla pre emisije, kad smo sedeli ovde i pričali, rekla si, Vuče, ti ne možeš da veruješ da mnogi Albanci, kada im spomeneš Srbiju, imaš neki osjećaj da je to pojam za njih, za Albance, kako oni sa uvažavanjem nekim te gledaju kad kažeš da si Srbije, potpuno suprotno kada nekom kažeš ovde, on je iz Albanije, šiptarčina neka. Ali šta hoću da kažem, imaju oni neko duboko i poštovanje i straho poštovanje. Tako je, pa vidi. I treba da imaju. Pa vidi, da ti kažem, nije tradicija džabe ostavila toliko tragova i tako dalje. Oni u nekoj memoriji svoje verovatno pamte i neke novije datume i vreme komunizma i tog nečuvenog apsolutizma i tako dalje. I oni su uvek na Srbiju gledali kao tadašnju Jugoslaviju, kao na neko područje izvesne slobode, demokratije, što je sve njima nedostajalo. Dakle, to su sve neke stvari koje imaju, sigurna sam, odraza u tom njihovom sadašnjem stavu da jednostavno poštuju i vole Srbe. Mislim, konačno da ti kažem, mislim da je krajnje vreme da se doista ljudi sami uvere u to. Mislim da neće zažaliti, ja sad ovde neću da lobiram, da pravim EPP da idu u Albaniju, ali zaista treba se uveriti u to na licu mesta. Jer jako veliki ugled Albancima u Albaniji srušili su upravo ovi šiptari sa Kosova. Verujem. Jer mi kad pomislimo Albanac, kad se kaže Albanac, mi odmah imamo, iako oni sami sebe tako ne zovu, to znaš. Oni sebe ne zovu Albancima, znači tako se zove država. Oni su dobili taj zajednički naziv, ali oni sebe i dan danas zovu šiptari. Škipetari, škipnija i tako dalje, to je. I ja ne znam zašto se neki kosovski Albanci, jel tako, vređaju kada ih ljudi nazovu šiptarima. Kad je to zapravo njihov naziv. Gluhonjić iz Novog Sada, kad ti kažeš za Albance da je šiptar nego što se uvredi neki Albanac. Svi ovi autošovinisti ovde, kad kažu kako možeš da kažeš za njega da je šiptar. Pa druže,
oni sami sebe zovu tako, oni preferiraju da ih ljudi zovu tako, a ne Albanci. Nije to politički korektan izraz, ali su nas ovde u Srbiji naučili da je i to pogrešno. Da je i to pogrešno. Tako je, tako je. Vesna, hteo sam... Vidi, ova ideja za odlazak, ponovni odlazak, ja bih vrlo rado išla, znači je vrlo lepa da se napravi jedna baš onako iscrpna reportaža. Da vi ja odem. A ova knjiga mora da se nosi sa sobom, znaš, jeste da je ubitačno oružje i teška je, ali ova knjiga bez nje nigde u Albaniji. Ne, ne. Niste vi, Vesna, sada napravili EPP da, jeli, Srbi idu u Albaniji, nego ste napravili EPP da Srbi idu u svoju drevnu zemlju za koju nisu ni znali i mnogi od njih ni dan danas ne znaju da je to bilo njihovo i da jeste njihovo. Albanija, ko Albanija je tu mnogo manje bitno, to se sad zove drugačije, tu su sad neki drugi ljudi, ali to je naša zemlja bila i sve što im se zove tamo i što postoji ima srpski koren. To je tako koren. To je tako. Bio EPP za to. Tako je. To je zapravo ovaj epilog i čitavog našeg razgovora koji je, da kažemo, u centralnoj temi ima ovu knjigu koja, vidiš slučaja, danas se upravo pojavila iz štamparije, kao što je bila i moja inspiracija za ovo putovanje. To je suština priče da mi moramo osvestiti našu prošlost i ne možemo više učiti falsifikovanu prošlost koja nam je nametnuta. I sve ove koji su i dalje u velikom galopu, ja bih rekla, da tu falsifikovanu istoriju nama i dalje podnose, dakle, treba javno prozvati, javno, prvo hoćemo da znamo njihova imena. Hajde da kažemo, Pera, Peri, Džika, hoćemo da znamo ko su ti izrodi koji zauzimaju mesta na katedrama, najvažnijim katedrama. Slušaj, to su najvažnije katedre. Da bi se mogli vi, Vesna, recimo, da nam navedete par imena za koje sigurno katedra, znate. Gledaj, to je katedra, u sledećoj emisiji zove me, sve ću da ti izdiktiram. Dakle, katedra za istoriju, za arheologiju, za etnologiju, katedra za filozofiju takođe, jer tu postoji odelenje etike. Odelenje sa etička pitanja, ne sme to da dozvoli, pa gospodo drugovi, šta vi predajete? Jel vi predajete etiku ili ne znam šta? Znači, vi takođe ste prozvani. Vi morate da učestvujete u tome. Znači, prvo moramo da uradimo jednu prozivku. Da napravimo spisak. Da napravimo spisak. Znaš kako kažu? Spisak postoji. Postoji spisak. Da, da, da. Evo. Imaju tako oni da svoje spiskove, imaćemo i mi i naš spisak. O, kaže, video sam te, tu si. A ti onda na to kažeš, pa i ja tebe. Tako da to je to. Vidi, što se tiče pitanja našeg Kosova i Metohije. Smatram da lipo ti je Pašanski rekao u onoj prethodnoj emisiji, odgledala sam to, rekao je da teritorija Kosova i Metohije ne može nikada biti oduzeta od srpske zemlje. Na teritoriji Kosova i Metohije preko 450 manastira srpskih crkava i tako dalje. Dečanska Krisovulja iz 1330. godine, pazi, to su dokumenta, govori da na Kosovu i Metohiji ima tri albanske porodice, tri albanske kuće. Po čemu pričam? Znači, hoću da ti kažem da čitav ovaj jedan dugačak period od tada pa do današnjeg dana, jedna je etnogeneza našeg srpskog naroda, koju mi moramo u istini da poznajemo, i samo opskrbljeni, tako osnaženi tom tačnom našom istinitom istorijom, možemo da izađemo na crtu svima drugima. I našim izdajnicima, našim izrodima, autošovinistima, ali i ovim stranim pretendentima i na naše teritorije, i na naše istorije,
i na naše živote konačno. Jer ne treba zaboraviti da nas je 19 najsnažnijih zemalja sveta bombardovalo 99. godine. Mi to ne smemo da zaboravimo. Mi ne smemo nikada da zaboravimo činjenice koje su se dešavale. Ja ponekad, pošto stanem u ulici Kneza Miloša, znaš, i prolazim ovaj, pored generalštaba koji je bio bombardovan. I sada vidim ovaj, da su stavili, već ima možda 2-3 godine, stavili su jedan veliki pano sa rečima Živojina Mišića i tako dalje. Što je u redu. Ali mislim da neka od tih svedočanstava, tog užasnog bombardovanja, kada su nas zasuli sa tonama osiromašenog uranijuma, zbog čega smo sada među prvim državama od malignih oboljenja, i mi, i Kosovo. Dakle, da neka od tih svedočanstava, tih građevina koja su tako sadistički srušena, treba da ostanu upravo tako u tom srušenom obliku i da podsećaju stalno Beograđane, na primjer, konkretno sad o Beogradu govorim, na ono šta se dogodilo 99. godine. I što se događalo 70 i koliko dana dok je trajala ta agresija najmoćnijih zemalja sveta na malu Srbiju. Dakle, to su svedoči. Mi to ne smemo da prekrećimo, da srušimo pa da podignemo, ne znam, ne bih rekla sad Beograd na vodi, nego nešto treće. Znači, to nešto od toga mora da ostane kao trajan spomenik, kao večiti znamen. Pošto vidiš da zaboravljamo. Zaboravljamo šta se dogodilo. Šta se juče dogodilo, ne pamtimo. Zato što se to odmah, već koliko sutradan po događanju, to se uvija u razne interpretacije, to se priča onako, a ti kažeš, pa čekaj, pa ja sam to bio tu, ja sam to video svojim očima, ja sam čuo, ja sam to osetio svojom dušom, pa kako ti sad mene možeš da ubeđuješ da to nije tako? Ima Vesna, jedan obrnuti proces koji sam ja definitivno primetio, recimo, zadnjih par godina. Apropo ovoga što ste rekli da nekako nas ljudi brzo zaboravljaju, generalno, mislim, ljudi zaboravljaju, a ima i ona svakog čuda za tri dana dosta. Međutim, što više, recimo, neki alternativni mediji, alternativni kanali, kakav je i Helmcast, iznose istinu na videlo, to više ljudi dobijaju, to u većoj meri ljudi dobijaju inspiraciju da saznaju još više, pa kažu drugom, pa kažu trećem. Interesantno da u ovo doba kada u stvari je istina najveća žrtva, ja baš upoznajem neke ljude koji se upravo sada upoznaju sa nekim ovako činjenicama koje iznosite recimo vi i vaša izdavačka kuća, jer smo se svi mi nekako koji smo se našli na ovoj drugoj strani toliko upregli nekako, da što više sad svako jake istine iznesemo na videlo, i istorijske, i sociološke, i političke, i tako dalje. Dobro, ja mislim da je to sve u redu. Želim samo da kažem, ima nas dosta. Ima nas u stvari više od njih. I sve više saznajemo. Vidi, ja... Se slažeš možda, Vesna? Apsolutno se slažem i svaka istina je dobro došla, ali ona suštinska istina, podsjećam te ponovo, to je istina o našoj istoriji, našoj prošlosti. A kao neka ohrabrujuća reč, možda bi mogli sa tim i da završimo ovu emisiju. Vidi, mogla bi da bude sledeće, sad mi je palo na pamet. Pošto u proteklim godinama stalno smo bili tako nekako izvrgnuti raznim poniženjima kao narod, izvrgnuti razno raznim pritiscima da priznamo ovo i ono, okarakterisani kao najveći zločinci, silovatelji i tako dalje i tako dalje. Znači, svaki Srbin treba da zna da smo mi jedini narod u istoriji koji je uvek pokretao ustanke i davao otpor
protiv neprijatelja i osvajača. Pa smo prvi narod u Evropi koji je podigao ustanak protiv najmoćnijeg carstva toga doba, protiv Osmanlija. Jesmo bili prvi? Podigli ustanak? Jesmo se u oba svetska rata borili hrabro na strani istine? I uvek smo pobeđivali. Pa smo 99. godine protiv malo prepomenutih najjačih sila sveta koje su nas bezdušno i besomučno bombardovale ovde. Jesmo pružali otpor? Jesmo. Pa što nisu sišli iz tih njihovih bespilotnih, nevidljivih i kakvih god aviona? Što nisu došli dole? Pa mi smo ih čekali. Pa gde će da dođu? Pa mi smo ih čekali. E, to želim da svaki Srbin zapamti. I kad zna to, kad ima, kad baštini tako herojsku prošlost svoga roda, pa čekaj. Poštovani gledalci, bila je to još jedna izvanredna emisija. Izvanredna emisija zbog izvanrednog gosta, to hoću da kažem. Sa mojom gošćom Vesnom Pešić, ja bih mogao da je slušam satima. Međutim, evo zavidim vama, pošto ćete gledati ovu emisiju, a ja sam već Vesnu odslušao. U svakom slučaju, Vesna, hvala vama još jedan put. Hvala tebi, Vučer. A vi, poštovani gledalci, do sledeće emisije. Čuvajte se.